Alisa, ne dođite svi vam. Šta ti hoćeš? Dalila, dođi vam. Požuri! Najbrže! Najbrže! Dođite svi! Je u Sara došla? Dobro. Da su prank, bro! Hoš me ubiti. Se ovako sjedne, ovako sjedne, životinjica. Da ja se da. Kao će to sve pošupati. Ne. Evo je. Budalo jedna. Pa ti, ako se čupa? Budaletina. Mi sad baš na šivu. Mi bila u kući. Ne, nego sam bio došao do vas i čuo šta ste pričali. Ne, tu. Či malo tu biti. Kako? Pa snima vas.